Zdravo ljudi, ja sam Veljko i potpuno sam nov na internet. A ovo volim da zovem aj Veljko. Aj Veljko. Ok, na početku ću na svojoj klavijaturi odsvirati pesmu iz omiljene serije Savršen. Savršen dan, to osjećam, danas hoću sebe da stijam. Čitam tvoje poruke i zadovoljan sam, kažeš da sam tvoja jedina. Taj magični u oku sjaj, imitirat ću najsmešnijeg lika iz te serije. Imitirat ću ga. Alo. A to moj drug, moj sklopski drug mi je sandala, jel to? E ti? Ja, pa ne sklo ovde. A ti moj sklopski drugar? Tuto mi jeste, da. Tuto, aha. A, da se tijem kad ima samo jednu sandalu, a bab sad ima hotel i ona po vas se briga, da. Mislim, imam jednu zemku, mislim, da sam moj zem, da. E pa, trebamo da idemo u hotelu, ono, da uzimamo, da se kupamo ovi džanguzi, da se vozimo u ona kola i sve civiljavamo. A da mi kažem koliko će to da me kosti, ja. Ma tu sam bre, samo se malo ne spesćao mi to. Niste onda, aj zdravo. Oh, se da poslim negde. Ljudi, ako vam se ovaj snimak svidio, bit će ih još, ali baš mnogo. I recite i rođacima, i drugarima, i mami, i tati, i baki, i deki, i bratu, i sestri, i svima koje znate, da sam ovde.